Dragi gledaoci, kao što ste navikli, svake druge subote pričamo o temama koje nam vi predlažete i tako će biti i sa večeras sa Snežanom Prokić, trenerom za životni razvoj. Razgovaramo o zaista sjajnoj temi, kako voleti sebe više uprkos negativnim uverenjima. Sneža, dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, bolje te našla. Sigurna sam, hvala ti što si eto i ove subote sa nama i sigurna sam da će gledalce zanimati ova tema. Oni su nam i predložili, pisali su nam preko društvenih mreža. I eto na samom početku, hajde da kažemo šta su to ta negativna uverenja koja svako od nas ima. Mi u stvari imamo i pozitivne i negativne uverenja. Pozitivne uverenja su ona koja nas teraju da budemo srećni, radosni i da napredujemo dalje u životu. A negativna uverenja su ona koja nam omogućavaju ili onemogućavaju da budemo srećni. Šta znači omogućavaju? Omogućavaju nam da ako ih osvestimo, jer to su neke podsvesne rečenice koje se motaju u našoj glavi, u našem umu, a da ih mi nismo svesni, onda kad ih osvestimo mi možemo da krenemo napred. A dok ih ne osvestimo, to je nešto što nam omogućava da kažemo na svaki predlog od prijatelja, poznanika, rođaka, da, ali ja moram da ti kažem, ili samo još to da imam, pa ću onda to, i tako dalje. Znači, odlaganja ću samo još toliko ili samo još to, ili kad bi bilo ovo, onda bi bilo drugo. A znači, odlaganja samo još, a opravdanja, da li ja ne mogu, ili da, takva je država, ili da, takvi su ljudi oko mene, ili da, takvo mi je okruženje. Znači, to su sve opravdanja. A iza pozadina svega toga, to jest uzrok svega toga, su negativne uverenja. Ali na koji način mi možemo njih da pokrenemo, da ih, kao što si rekla, osvestimo? Na koji način to radimo? Prvo treba da ih osvestimo. Tek onda možemo da vidimo šta možemo dalje sa njima da uradimo. Kako ih osvestimo? Kroz razgovor sa drugim ljudima. Ima pet ključnih negativnih uverenja koja možemo da pomenemo. Jedno je ja ne pripadam ovde. To znači ne odgovara mi ova država, ne odgovara mi ovo okruženje. Ljudi oko mene su takvi kakvi jesu i ja ne mogu da se snađem. Znači ne odgovara mi posao na kome radim, nego ne odgovara mi poslovno okruženje. Ne odgovaraju mi prijatelji, ne odgovara mi porodica u kojoj sam se rodila, ne odgovara mi. Znači u principu ne pripadam ovde. Drugo uverenje je ništa nije dovoljno. Znači, koliko god ja jela, koliko god ja pila, šta god ja uradila, šta god postigla od velikih uspeha u životu, znači, to mogu da budu najveći uspesi, to mogu da budu milionski ugovori, sve ostalo, nije dovoljno. Treba još i još. Još samo kad bih. Treće uverenje je ono što se kaže ja sam žrtva. Znači, ja sam u redu i sve što ja radim to je dobro, ali moji roditelji me nisu prihvatili, moji roditelji mi nisu dali dovoljno ljubavi, moj ljubavni partner me prevario, moj ljubavni partner me tuče, moj ljubavni partner me maltretira. Moja deca ne prihvataju to što sam ja njima uradila, moja deca me ne slušaju, ljudi oko mene me ne slušaju, moj poslovni partner kaže da ja nisam dovoljno dobar i tako dalje. Znači, u principu, ja sam dobar, a svi ostali nisu dobri oko mene i svi ostali su krivi. Znači, to je po principu, ja sam žrtva, a svi ostali mene maltretiraju na neki način. Četvrto uverenje je, ja ne volim sebe, ja ne zaslužujem ljubav, ja ne zaslužujem uspeh, ja ne zaslužujem ništa, ali očekujem od tebe da ti meni to daš. Znači, ono po principu, ja ne volim sebe, ali očekujem da me ti voliš. I onda kad dođu ljudi kod mene pitaju, pa kako to misliš da ja volim sebe? Pa ako ti sebe ne voliš, ako ti sebe ne poštuješ, ako ti sebe ne ceniš, onda ti šalješ tu poruku ljudima oko sebe da i oni tebe niti treba da te vole, niti da te poštuju, niti da cene. I jedna od najlepših rečenica na Facebooku koja kaže, devojka ružna, tužna i dužna, očekuje momka suprotnih sposobnosti, šifra spremna da se uda. Znači, u principu, to je ono, ja nisam siguran u sebe i nisam siguran u svoje sposobnosti i u to da li ja uopšte zaslužujem bilo šta, da li ja vredim, ali očekujem da mi se svi ostali dive i da me tapšu po ramenu. I sljedeće uverenje je, šta god ja uradio, ne smem da imam emocije. Dobro. Zašto? Zato što kad sam bio mali, neko moj dragi je umro ili je neko me povredio. I onda, ako iole budem otkamenio svoje srce i budem pokazao svoje emocije i budem osjećao bilo šta prema nekom drugom,
tom nekom drugom može nešto ružno da se desi. Znači, može da umre, može da ode iz mog života, može da me napusti i onda je bolje da ja čuvam moje srce za sebe i da ga nikom ne dam. I jedno uverenje koje je jako specifično za naše podneblje i za podneblje gde se dosta ratovalo, a to je ne smem da budem srećan. I vrlo često imamo ono kao nemoj slučajno da se smeješ, posle ćeš da plačeš. Nemoj da budeš srećan, posle ćeš da tuguješ. Nemoj slučajno da budeš srećan. Zašto je to tako? Zato što u našoj istoriji je bilo jako mnogo ratova unazad 1000 godina i onda ljudi koji su se zaimali, koji su došli do neke imovine, imali porodice, dobili decu, bili srećni, dolazilo je ili do odlaska u rat pa su muževi ginuli, žene ostajale udovici, morale da budu i muško i žensko, deca su mlada, umirala od raznih bolesti, od svih ostalih kataklizmi, tako da negde je ostalo to podsvesno uverenje onog trenutka čim sam srećan, tog trenutka će nešto ružno da se desi. Kad mi se suočimo da sva ta negativna uverenja postoje u nama, samo ih treba osvestiti koja mi ta imamo. Zašto? Jer tek kad ih osvestimo da u nama postoje, tek tad možemo da reagujemo. I šta je onda sljedeći korak? Kada osvestimo sve to? Sljedeći korak je, ako se sećaš, i znam da i naši i gledaoci i čitaoci znaju za film Tajna, koja kaže... Vi samo treba da zamislite to nešto što želite i da se usmerite ka tome i da zamislite kako to imate i da budete euforični, da budete srećni kad to imate i tad ćete da dobijete. I to je ono što smo ti i ja vrlo često pričale u našim emisijama. Jako je bitno da čovek celim telom i dušom i emocijama želi to i s druge strane da je svestan da to može da dobije. Jer ako on misli o tome kako ima veliku kuću od 150 kvadrata ili 300 kvadrata, a u stvari nema ni 50 dinara u džepu, onaj unutrašnji deo njega kaže, idiote jedan, da li si ti normalan da želiš takvu kuću, a nemaš ni za hleba. Znači, veliki snovi moraju da budu podržani našim emocijama i našom vibracijom. I šta u stvari ja savjetujem kad mi dođu ljudi kako promijeniti to negativno uverenje kad ga postanemo svesni? Napravimo dva parčeta papira. Dobro. U jednoj ruku stavimo ja dozvoljavam sebi da ne zaslužujem ljubav, recimo. A u drugo parče papira je ja dozvoljavam sebi da zaslužujem ljubav. I onda pratimo koju emociju imamo kad to pročitamo u levoj ruci. Pratimo emociju koju imamo u desnoj ruci. I onog trenutka kad se emocija izjednači u izgovaranju i onoga što izgovaram, ja sebi dozvoljavam da zaslužujem ljubav, ja sebi dozvoljavam da ne zaslužujem ljubav. Ako je ista emocija u našem telu, isti osjećaj, to znači da smo mi postali ravnodušni na uverenje zaslužujem ili ne zaslužujem ljubav. Znači, tek iz te ravnodušnosti onda mogu da se setim svih onih razloga zbog kojih ja u stvari zaslužujem ljubav. I onda prizovem taj dobar osjećaj, ja zaslužujem ljubav zbog toga što sam živa, zdrava, imam talente, činim dobra dela, dobra sam prema ljudima oko sebe, volim ljude oko sebe. Ima ljudi koji me već vole, kakva god da sam sad bila i nisam zasluživala ljubav, ima ljudi koji me vole. I još mnogo razloga zašto ja zaslužujem ljubav. E tek tad, kad sam postala ravnodušna na ja ne zaslužujem ljubav i ja zaslužujem ljubav i dozvoljavam sebi jedno i drugo, tek tad idem u dobar osjećaj zbog čega ja zaslužujem i onda ostanem u tom dobrom raspoloženju. Dobro. E, to je način kako se menja negativno uverenje. Da. Znači, prvo se osvesti, a tek onda znači da postanemo ravnodušni i treći korak da se dobro osjećamo. I onda zamislimo sljedeću scenu, znači kako će da izgleda moj život, bilo koji trenutak u mojoj budućnosti, kad ja mogu da isprobam to. Da li se promijenilo moje uverenje? Dobro. A to je, znači, kad mi se bude sljedeći put pojavio neko od koga očekujem da mi da ljubav, onda ću da proverim da li ja zaslužujem ljubav u trenutku kad sam preko puta njega. Jer ako je on lepši, bogatiji, zgodniji, harizmatičniji, poznatiji, a ja se osjećam jadna ja, znači da nisam dovoljno dobro uradila i moram da se vratim na isti postupak. Ali ako sam ja svesna da ja, koga god imam preko puta, zaslužujem ljubav bez obzira ko je on, šta je on, kakav je on i sve ostalo, onda znači da sam postigla to uverenje, ja zaslužujem ljubav. I da li smo na taj način istinski zavolili sebe? To je početni korak. Početni korak. Početni korak, a onda svi ovi ostali koraci su
stvarno svakodnevni trud na sebi, na svom fizičkom telu, na svojim emocijama i na svojoj energiji da se mi dobro osjećamo. I za to će slediti tekst koji čitaoci mogu da pročitaju, a gledaoci mogu također da pronađu, gde će stvarno vrlo jasne instrukcije, praktične vežbice koje traže recimo pola sata dnevno rada na sebi, na kako zavoleti sebe na praktičan način. Znači, ne apstraktno ja volim sebe, nego konkretne stvari kako da se vole. I afirmacije u tom trenutku mogu da pomognu, ali kratkoročno. Važno je da se prenemo i da krenemo na akciju. Bravo. Uzmemo život u svoje ruke, u stvari. Bravo. Afirmacije pomažu onda kad se mi dobro kad imamo dobro raspoloženje i da povratimo dobro raspoloženje, a dalje mi treba da preduzmemo akciju u skladu sa onim šta nam je cilj i šta su nam želje. Tako je. E sad moram da te pitam, kada smo govorili o tim negativnim uverenjima, da li nas iskustvo na neki način vuče unazad? Znamo, eto, takva je bila veza odnosa sa partnerom, sa roditeljima, sa prijateljima. Da li smo mi sebi u glavi zacrtali, to će biti svaki put? Mnogo ti hvala na ovome, jer to je jedna od ključnih stvari gde kako naš um funkcioniše. Funkcioniše po principu sličnosti. Što znači, ako je dva puta mene ostavio momak, ja ću u svakoj sledećoj vezi očekivati da me momak ostavi. Ako su me roditelji ostavili kad sam bila mala, bar na 2-3 meseca kod bake i deke, ja ću očekivati da me ostave i poslovni partneri, i ljubavni partneri, i mama i tata. Znači, suština je vratiti se u onaj prvi trenutak kad se nešto desilo i tad reći sebi, e, to je splet okolnosti bio takav, desilo se, ali to ne znači da ti treba svoj osjećaj ostavljenosti da primenjuješ na sve ostale. I jedini način i kroz sve ove naše razgovore, kroz sve ove misije, naš cilj je bio da pokažemo ljudima da treba da osveste ta svoja razmišljanja i te svoje podsvesne rečenice koje ih teraju da misle da ako se nešto desilo na jedan način, mora da se desi na drugi način. Nije tačno. Znači, u našoj moći je danas već mogućnost da promenimo sva ta uverenja i da promenimo pattern, da promenimo obrazac po kome se naš život dešava. Jednom kad osvestimo negativna uverenja, mi možemo da idemo ka njima svesni da nam više ništa ne mogu, da ne mogu da nas povrede. Tako je. To je proces, ali treba strpljenja. Jeste. I treba verovati i u sebe. Snežo, eto za kraj poruka gledalcima. Da krenu danas i ovde da vole sebe, ali kroz praktične stvari. Da čine sebi sve ono što očekuju drugih da im čine i da osveste koja to uverenja imaju. Neka su dobra, pozitivna, neka su loša, negativna. Ali ta negativna nam pomažu da rastemo. Prema tome, osvestite sve ono što je što više iz svoje podsvesti, jer jednom kad osvestite svoju podsvest, bar neki deo, više to nije podsvesni strah, nego je naša snaga da krenemo dalje. Tako je, sve će doći na svoje. Divno, hvala ti puno što si večeras bila sa nama i eto gledalcima da kažemo da mogu da pročitaju tekst koji će pratiti temu večerašnje emisije na tvom sajtu www.ljubiživot.rs. Predlažite nam teme i naravno narednih subota ćemo pričati o njima. Hvala ti još jednom. Hvala tebi.